Postoje je prilično hladno, moram u saunu. O, zašto vrišti tako? Da li je previše vruće unutra? Ne, obično kada Sonic tako vrišti, nešto loše se desilo. Rekao si nešto loše? Čujem Sonika kako plače. Ja to... Da li je to on? Gde plače? Hej Sonic, vrati se. Nešto se čuje iznutra. Ne shvatam odakle dolazi njegov glas. Da li je na krovu? Sonic, ne mogu da živim bez tebe. Bez tebe ne bih ni bio ovdje. Ne bih se ovako lepo družio. Verovatno bih živeo negdje sam u smeću. Sonic, sjeti se kada smo se prvi put sreli, bio si tako mali i bespomoćan napolju u šumi. Spasili smo te od ogromne oluje u šumi. Sonic, dragi Sonic, molim te, vrati nam se. Dragi Sonic, molim te, vrati nam se. Dragi Sonic, molim te, vrati nam se. Dragi Sonic, molim te. Sonic! La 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 la, kakav prelep dan danas. Sunce sija. La la la, Labubu pliva. Sonic se opušta. La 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 la, la la la. Hej Sonic, šta radiš? To je bila sjajna igra. On je tako sladak. Mali magarac, kako si? Zaboravio sam da mu donesem slatkiše. Hej Sonic, gdje je otišlo sunce? Ne znam, pogledaj kako je nebo brzo postalo oblačno. To nije dobro. Nije dobro uopšte, šta da radimo? Možda bismo trebali nekoga pozvati. Postaje pomalo dosadno samo nas dvoje bez sunca. Da, tačno. Možda bismo trebali da pozovemo Anđelinu i tatu Rajmika. Tačno, vau, pametan si Pa Sonic. očigledno sam pametan. Da nije mene, sigurno ne bi uživao ovdje sada. Aha, zvaći njih. Mislim da bismo trebali ići po neku hranu. Me zove? Pa javi mu se. Anđelina, gdje ste vi? Dosadno nam je ovdje, dođite da se družimo. Tata, ja smo trenutno napolju u šetnji i mazimo magarca. Pa to je dobro, nastavi da ga maziš, ali dođi ovdje i povedi magarca sa sobom. Ne znam, da pitam tatu prvo. U redu, Labubu, čujemo se uskoro, čao. Tata, Labubu nas zove. Sonic i on se smaraju tamo. Pa zašto da ne? Mogli smo da svratimo da ih vidimo i onako ništa ne radimo danas. Idemo onda, tata. Labubu rekao da bismo trebali da dovedemo magarca sa sobom. Da dovedemo rektora? Ne, on nije naš magarac. Rektor ostaje ovdje. U redu, pretpostavljam da treba da pozovemo taksi. Daj mi telefon. Zašto ne zoveš sa svog telefona? Zaboravio sam svoj kod kuće. Hvala. U redu, hvala. U redu, taksi bi trebalo uskoro da stigne. Moramo da pređemo na drugu ulicu. Tata, i on je hteo da ide s nama? Da, u pravu si. Možda sljedeći put. Pozvaćemo Labubu i Sonika ovdje i svi ćemo doći zajedno. Donećemo hranu, idemo, taksi nas čeka. Koliko dugo treba da stojimo ovdje? O, čekaj, evo taksija. O, da. Skoro smo stigli. Čekaj, Labubu živi ovdje? Naravno, Sonic voli da bira mesta poput ovog. Ova kuća je neverovatna. Nema šta, stvarno je lepa. Sonic zna kako da izabere dobra mesta. Želim i ja da živim ovdje. Možda ćemo jednog dana. Hajde da uđemo unutra. Zašto se ne otvaraju? Ne znam, možda nas ne čuju. Mogli bi biti napolju u dvorištu ili tako nešto. Možda bi trebali da ih pozovemo. Gde ti je telefon? O, ćao ljudi. O, Labubu, šta ste to tamo radili? Samo smo uživali u dvorištu, hajde. O, kako da prođemo ovdje?
Hej, Sonic! Zdravo, drugari! Anđelina, zašto nisi pozdravila Sonika? Jesam ga pozdravila? Ne znam, mislio sam da nisi. Da li je stvarno pozdravila Sonika ili ne? Napišite u komentarima, ljudi, stvarno me zanima. Kako ćete nas danas zabaviti? A ja ne znam. Mislio sam da ćete da vi nas zabavljate. Znam šta ću ja raditi. Reci nam. Htjela bih da hranim mrave. Lepo, Anđelina, a čime ćeš hraniti mrave? Hranit ću ih voće. A odakle ćeš da uzmeš voće? Pa možda Sonic ili Labubu imaju nešto? Da, možda, hajde da vidimo. Dakle, šta vi imate ovdje? O, vidim, što za tenis? Šta je ovo ovdje? Wow, to je najbolja stvar koju imamo, tata Rajmik. O, a ovdje kod vas je ovo stvarno sjajan džakuzi. Nije samo da je sjajan, mnogo je sjajan. Gledaj, tata Rajmik. Wow, ovo mesto je neverovatno. Wow, voda je već topla. Super. Hajde, skoči unutra, tata Rajmik. Čekaj, sada stvarno želim da uđem i ja. Anđelina, Šta je, gde tata? si? Ovdje sam. Šta radiš? Hranim mrave? Tako brzo? Naravno. Sonic mi je već doneo hranu za mrave. Nema šanse, Sonic, brz si. A jesam ja bio nekada spor? Dakle, ima li puno mrava tamo? A ima nekoliko. Evo, trebali bismo barem ostaviti malo hrane za njega. Izvoli, mali, hoćeš li do džakuzija? Ne znam, a možda? Tata Rajmik, gledaj šta ima ovdje. Sigurno će ti se svidjeti. Šta je to? Oh, neka vrata, sada je ovo zanimljivo. Uđi unutra. Stvarno će da ti se svidi. Wow, da, definitivno ulazim unutra. Znao sam da će ti se dopasti moja sauna. O da, volim dobru saunu. Sada ću ovo provjeriti, ovo bi moglo biti prvo što ću provjeriti. Anđelina, ti si ovdje? Ta voda je tako lijepa. Želim da uđem u džakuzi. Da, naravno, slobodno. Zajedno sa Labubuom mogu reći da stvarno želi da skoči unutra. je to. Mogu li prvo u džakuzi, a onda da idemo u saunu sa Sonicom. Ljudi, šta više volite? Džakuzi ili saunu? Napišite u komentarima gdje biste prvo otišli. Ili biste vi samo ostali ovdje napolju da igrate tenis i ništa više. Ocenite. Možemo sve. Tenis, saunu, džakuzi. Sve u isto vrijeme. Tačno, Sonic, hajde da se zabavimo. Juhu, zabavljamo se zajedno, tako je. O, Sonic već pliva u bazenu. Kakva je U voda? redu je. Možeš plivati u njoj. Ipak bi moglo biti malo više toplija. Trebalo bi i malo više sunca. Sutra će sunce ponovo Sutra izaći. idemo na plažu i bit će jako vruće. A, hoću da idem na plažu. O, postaje pomalo hladno. Treba mi sauna. Čekaj, šta je to bilo malo pre, O čemu ljudi? pričaš, tata Rajmik? Proletelo je pored mene baš Da li brzo. si zaboravio koliko brzo trči? O, da, tačno. Verovatno je to Sonic opet negde pobegao. Vjerovatno je otišao u saunu da se zagreje. Sauna? Odo i ja. A! O, zašto vičete tako? Da li je previše vruće unutra? Ne, obično kada Sonic viče, nešto se loše desilo. Rekao si nešto loše? Ne znam, hajde da proverimo. Sonic! Sonic nije ovdje. Možda je pobegao napolje. Ne znam. Tata Rajmik je mogao je super brzo da pobegne. Verovatno nisi ni primetio. Da, znam, ali zašto je onda vikao? Ne znam, hajde da ga nađemo i pitamo. U redu, hajde da ga nađemo. Anđelina, da li si vidjela Sonika? Ne. Trčao je prema sauni, a sada ga nema. Moramo ga pronaći odmah. Sonic! Hajde, Anđelina, pomozi nam da tražimo. Ovo više nije smiješno. Vikao je. Sonic, gde si? Sonic! Sonic! Je li to igra žmurke sa nama ili šta? Gde si? Ovdje je sve zaraslo. Da li ovdje živi neko? Voljela bih da imam ovu kuću. Možda je Sonic unutra? Ne, previše je neuredno. Sonic uvek sve drži uredno. Pa gde je Sonic? Anđelina? Ne znam. Da li je Labubu unutra u kući? Možda je i Sonic tamo. Možda je samo otišao da spava. O! Labubu, jesi li na spratu? Sonic! U redu, Labubu također ne odgovara. Anđelina, jesi li vidjela Sonika? Pa da sam ga vidjela, već bih ti rekla. U redu, hajde da idemo na sprat. Labubu, Sonic! Idemo.
prestani da igraš žmurke s nama. Gde ste svi? Zauzeto, ja sam ovde. Tata, mislim da je Labubu u kupatilu. Da, ja sam u kupatilu. Izlazim za sekundu, čekajte. Uvek je u kupatilu, ali gde je Sonic? Labubu, da li si video Sonika? Ne, još ga nisam video. Moramo da ga pronađemo. To je upravo ono što radimo. Celu smo kuću proverili, u redu. Hajde da razmislimo malo. Proverili smo bazen, proverili smo dvorište. Šta još? Džakuzi? Već smo proverili saunu i sve smo proverili iza kuće. Gde bi mogao da bude još? Da, proverili smo bukvalno sve. Možda bismo trebali ponovo da odemo u saunu. Lako je mogao da pobegne i napolje negde. Možda je na ulici. Pa pretpostavljam da je mogao, ali sam proverio kapiju, tako da verovatno nije, svi su još kod kuće. Ne, trebali smo proveriti saunu još jednom, možda se negde skriva unutra. Gde bi se on uopšte mogao sakriti unutra? Pregledao sam sve svojim očima. Ili ako se možda nije izašao ili ponovo vratio. Hej, tata Rajmik, šta je sa dronom? Možda bismo trebali da ga pustimo, pronašli bismo ga odmah, zar ne? To je dobra ideja, ali nisam danas poneo dronu. U redu, hajde da nastavimo da tražimo ljudi. Tata, šta ako se popnemo na krovu, a videla sam merdevine tamo? Tačno, tamo su bile merdevine. U redu, idem da proverim. Dođi i ti sa mnom. Počinje već mrak. U redu, evo merdevina. Hajde, tata, popni se, ja ću držati merdevine. Da, hvala, u redu, onda nadam se da ću pronaći Sonika gore na krovu. O, hvala što držiš merdevine za mene. Nema na čemu, tata Rajmike, samo budi oprezan, molim te. Da, ljudi, sve će biti u redu. Hvala, ovo je stvarno visoko. Čekaj, mislim da sam čula Sonika negde. Čekaj, da li on plače? Tata Rajmik, Sonik je negde dole, plače. Jesi li sigurna? Da, vrati se dole. U redu, da onda se vraćam nazad. Mislim da je u sauni. Da, tačno je unutra. Požuri i otvori vrata, Anđelina. Šta znači on je u sauni? Nema ga ovde, a vidim samo kapu. Ali čuo sam ga ovde. Mora biti negde ovde. Ni ja ne vidim nikoga. Svi budite tiši. Čujem Sonika, on plače. Da, Negdje je ovde. ja ga čujem. Ali odakle se čuje? Sonik, izađi. Tiho, Labubu, moramo da otkrijemo odakle dolazi plač. Nešto se čuje iznutra. Ne shvatam odakle dolazi njegov glas. Čekaj, da li je na grobu? Može da bude i tamo. Da, ne vidim ništa. Možda bi ti trebao da U pogledaš. redu, dolazim. Labubu, budi oprezan. Ne, U redu, mislim da je polako ovo. sada. Hajde da proverimo. Vau, nije gore. Da je bio, video bi ga dok sam se penjao na merdevine do krova. Tiho, tata Rajmik. Plače negde unutra. Možda se zaglavio između krova ili nešto slično. Čekaj malo. Bio je u sauni i bilo je stvarno vruće unutra. Da, bilo je vruće. A šta ako se Soniku desilo isto što i Vejdu u Elemental? Šta ti misliš da se ispario kao Wade? Da. To je stvarno čudno. Sonic nije napravljen od vode. Da, veoma lako. On je plav. Plav je kao Wade. Čekaj. Ja mislim, zapravo možda je vodeni. U redu, testirat ćemo to odmah sada. Sjećaš li se kako su vratili Wade-a nakon što se ispario? Ljudi, jeste li gledali Elemental? Sjećaš li se kada je Wade nestao na kraju filma tokom požara dok je spašavao Amber, devojku koju je voleo? Sjećate li se šta se desilo? Kako su ga vratili? Napišite u komentarima. Mislim da se sećam. Pričali su Vejdu emotivne priče, a onda je počeo da plače. U redu, šta bismo mogli reći Sonic onda? Imate li kakve ideje? Ili vi koji nas gledate, napišite u komentarima. Šta bi mogli reći Sonicu? Iskreno ne mogu ništa da se setim. Da, ni ja ne mogu da smislim ništa. Ni ja još uvek ne mogu da smislim ništa. Ljudi, molim vas, napišite stvarno emotivnu priču za Sonika u komentarima. Sonic, ne mogu da živim bez tebe. Bez tebe ne bih ni bio ovde. Ne bih se družio ovako. Verovatno bih živeo negde u smeću. Uvek biraš najneverovatnije kuće. Ti si tako sjajan, Sonic. Tako mi nedostaješ. Molim te, vrati se. Suze postaju sve veće. Nastavi, Labubu. Ne znam šta još da kažem. Sonic, sećaš li se kada smo te prvi put sreli? Bio si tako mali i bespomoćan. Spasili smo te od ogromne oluje u šumi,
Bio si tako sladak i drag. Volim te. I sjeti se, Sonic, kako si postao Shin Sonic, kako smo te ostavljali u svim tim različitim zemljama, a onda se uvijek vraćali da te ponovo pronađemo. Ti si najbolja stvar koju imamo. Bez tebe ništa od ovoga ne bi postojalo. Naš život je postao mnogo zanimljiviji s tobom. Bilo je neverovatno. Sonic, molim te, vrati nam se. Ti si najbolji na svijetu, najbrži ikada. Niko nije brži od tebe. Vrati nam se. Sonic, dragi Sonic, molim te, vrati nam se. Dragi Sonic, molim te, vrati nam se. Dragi Sonic, molim te, vrati nam se. Dragi Sonic, molim te. Sonic, vrati nam se. Sonic. Sonic. Sonic, šta radiš? Kuda ideš? Ljudi, volim vas sve. Hvala vam. Ljudi, pogledajte ovaj kanal. Ćao, ćao. Ljudi, molim vas, zapratite naš kanal.